koji se ovde melju, a to su znači pšenično, integralno brašno, raženo, integralno i kukuruzno, projino, belo brašno, ne mogu da se uporede sa onim brašnjima koje se melju na mlinove čekićare, ili na ove mlinove, električne mlinove. A razlika je u tome što ovo brašno ovde koje se melje na vodenici je hladno brašno, a brašno koje se melje na mlinovima ovim električnim je vruće, vrelo brašno. A poenta je u tome, znači, kad je to brašno, znači, hladno, ništa od tog brašna ne izgori, nego onako kakav je taj proizvod, znači, ako je sad zrno kukuruza, sve što ima u tom zrnu kukuruza, to izlazi kao komponenta kroz brašno. Za razliku od mlinova, ovih električnih, gde to što se nalazi, ono zbog velikog broja obrtaja izgori. Tako da nemamo taj kvalitet brašna koji je odgovarajući. Znači, ovo je pravo integralno brašno. U ovom kraju za Badnje veče se pripremaju posebni hlebčići. Priprema se jedan hleb veći, kao što je liturgija, to je hleb koji simbolizuje kuću, domaćinstvo i sve ukućane, a onda se mese manji hlebčići, takođe koji simbolizuju sve ono što jedna porodica poseduje. Naprimer, njive, livade, baštu, simbolizuje to nebo, nas pod okriljem nebeskog svoda. Znači, svi gledamo u zvezde, radujemo se da bude godina rodna, plodna. Kad se pripremi večera za Badnje veče, onda se sve to postavi na sto, iznesu se hlebčići i ova domaćica pripremi sveću i kadionicu, upali se sveća, domaćin upali sveću, uzme kadionicu, okadi se, prekrste se ukućani, pomole se za sreću i zdravlje, a onda se ti hlebčići seku i domaćica daje domaćinu, po jedan hlebčić mu pruža u ruci, on to oseče po parče od toga i stavlja u čašu vina. Da bi se sutra ujutru na Božić popilo, zapravo pričestio se svaki ukućanin tim vinom, a taj ostatak toga vina i tih parčića hleba daje se stoci da pojede, da bi stoka u toku godine bila zdrava, napredna, naravno sprema posna trpeza, jer je to običaj u našem kraju. Evo, pre svega mi imamo tradiciju da pripremamo te bobove posne pihtije, onda pripremaju se posne pite, može pita od tikve, može posna pita od krompiruša, već ko šta kako želi, od suvih šljiva recimo, onda se priprema obično pasulj, prebranac,